Kasnije je Josif usnio san i ispričao ga svoje braći. I to im je bio još jedan razlog da ga mrze. On im je rekao, molim vas, čujte kakav sam san usnio. Nasred njive smo vezivali snopove i tada se moj snop podigao i stao uspravno, a vaši snopovi su ga okružili i poklonili mu se. A njegova braća su mu rekla, da nećeš možda da budeš car nad nama, da nećeš možda da vladaš nad nama. Tako su našli još jedan razlog da ga mrze zbog njegovih snova i njegovih reči. Ovdje imamo izvještaj kako je Josif usnio san. Generalno, ljudi koji su zdravi, koji su duhovno uravnoteženi, ne sanjaju snove. Da pitate nekog čovjeka koji živi na selu, koji je fizički aktivan, koji radi po ceo dan, jel sanjaš ti nešto? Ja ništa ne sanjam, ja kad legnem uveče, spavam ko beba do ujutru. Znači, ništa ne sanjam, je li tako? Ljudi koji su pod velikim stresom, koji nezdravo žive, oni imaju problem što sanjaju svakakve snove i onda misle da su ti snovi od Boga, onda misle da su snovi od demona i tako dalje i tako dalje. Zdrav čovjek koji je duhovno uravnotežen, on ništa ne sanja. Sanja samo ukoliko Bog na poseban način mu se javlja. Znači, san može da bude ili od Boga ili od demona, odnosno sotom. Sa aspekta Biblije, sa aspekta zdravlja, čovjek koji ništa ne sanja, on to je zdrav čovjek. Onaj koji stalno nešto sanja, on treba da poradi na svom duhovnom zdravlju. I ovdje Josif sanja san. U Bibliji mi imamo da se Bog ljudima javlja na tri načina. Javlja se u snu, javlja se u viziji i javlja se licem k licu. To su načini kako se Bog kroz istoriju javlja ljudima. Šta znači u snu? Znači, čovjek spava i Bog mu se javi u snu. I pokaže mu i kaže nešto, prikaže mu i tako dalje i tako dalje. I na taj način mu daje određenu poruku do koje on nikad ne bi mogao da dođe na neki drugi način. Znači, kroz san. Drugi način je kroz viziju. Čovjek je budan, ali vidi nešto u vazduhu, sliku, kao video, u kojem mu se Bog obraća. Ljudi koji su demonizovani, oni isto imaju ovakve iskustva. Znači, oni sanjaju snove. Košmarne. Neke strese. Onda sanjaju neke lepe snove. Oni misle su lepi. Javio mu se neki mrtvi rođak, pa ga pozdravio i tako dalje. To mu se demon javlja. Ne može mrtvi rođak da mu se javi, jer mrtvi rođak spava. On ne može da mu se javi. Razumete? Ali oni koji ne znaju Bibliju, onda misle, i koji ne znaju da mrtvi ne mogu da se javljaju, onda oni veruju da mu se stvarno javio mrtvi rođak. U stvari, demon sa njim manipuliše. Mi ćemo vidjeti kasnije da se neki ljudi javljaju, na primjer, Isusu, ali koji su živi, kao što je Mojsije, koji je živ prenet na nebo, kao što je Ilija, koji je živ prenet na nebo, piše u Bibliji. Čitat ćemo, evo, Enoh, o kome smo čitali. Takvi ljudi mogu da se jave čovjeku. Uz Božje dopuštenje, naravno. Vidjet ćemo tamo, kada budemo čitali o caru Saulu, koji je išao kod vračare, javio mu se mrtvi Samuil. Kada je otišao kod vračare, znači, kod osobe koja priziva demone. I demon je simulirao Samuila. Vidjet ćemo i te događaje ćemo da analiziramo. Ali Bog se javlja u snu, javlja se u viziji. Demoni se javljaju u snu, neuravnoteženi ljudi koji su po stresu, i javljaju se demoni isto u viziji. Ljudi, na primjer, koji koriste halucinogene droge, kao što je LSD, oni imaju vizije. Postoje mnoge druge, postoje biljke koje su halucinogene. Kao što je bila mandragora koju smo spominjali, koju je Ruvin pronašao. I onda ljudi imaju vizije. Demon mu daje vizije. On putuje po svetu. On se viđa sa sirenama i tako da. I to se ljudima sviđa. I onda ljudi koriste halucinogene droge. Postoje vizije kad se Bog javi. I postoji treći način, pored sna i vizije, da se Bog javlja tako što s ljudima priča licem k licu. Kao Bog. Može Bog da se javi kao anđeo. Kao što se javio Avramu. Iako Avram ga je video kao anđela, kao čoveka, i obraća mu se sa Jahve, sa Bože.
Ali postoje situacije kad se Bog u svoj svojoj slavi, to je priča sa čovekom licem k licu. I taj koji priča licem k licu, to je Isus Hristos. I to će biti slučaj sa Mojsijem. Kada Bog bude rekao, javljao sam se ljudima u snu i u vizi i tako dalje, ali nikad se nisam javio licem k licu kao što sam se javio mom slugi Mojsiju. Jer Mojsije je bio poseban čovjek. On će kasnije biti prenet na nebo, živ. To ćemo čitati kasnije. On će umrti, ali će biti vaskrsnut i prenet na nebo. I on je prvi čovjek u istoriji koji će biti vaskrsnut. Mojsije. I o tome piše u Bibliji, čitat ćemo. Ovde sada vidimo da Josif sanja san. I u Bibliji imamo tekst gde Bog opisuje kako mi možemo da procenimo da li je neki san od Boga. Mi možemo da čitamo Bibliju i da budemo informisani. Ako ne znamo Bibliju, mi ne možemo da procenimo da li je neki san od Boga ili nije od Boga. Ne možemo. I u Bibliji postoji tekst, evo čitat ćemo taj tekst, Peta Mojsijeva, 13. poglavlje, da vidite kako Bog objašnjava vezano za snove kada neko sanja. Kako to funkcioniše? Pošto ovde imamo Josifa koji sanja san i priča svojoj braći šta je sanjao svom ocu. 13. poglavlje, čitamo ovaj prvi pasus. Ako se među vama pojavi neki prorok ili čovek koji sanja snove i on ti pokaže neki znak ili učini neko čudo, pa se taj znak obistini ili se dogodi čudo o kom ti je govorio i on ti kaže, hajde da idemo za drugim bogovima koje ne poznaješ i da njima služimo. Ne slušaj reči tog proroka ni čoveka koji je sanjao taj san, jer vas Gospod, vaš Bog, iskušava da bi znao da li volite Gospoda, svog Boga, svim svojim srcem i svom svojom dušom. Za Gospodom, svojim Bogom, idite i njega se bojte, njegovih se zapovesti držite i njegov glas slušajte, njemu služite i njega se držite. A onaj prorok ili čovjek koji sanja snove, neka se pogubi, jer vas je nagovorio da se pobunite protiv Gospoda, svog Boga, koji vas je izveo iz egipatske zemlje i otkupio vas iz doma robovanja. On je hteo da te odvrati od puta kojim ti je Gospod, tvoj Bog, zapovedio da ideš. Ukloni zlo iz svoje sredine. Znači, ovde u biblijskom tekstu imamo da može da se pojavi čovjek koji je sanjao san i koji će da učini neko čudo. Kako mi da znamo da li je to od Boga ili nije od Boga? Jedino ako znamo Bibliju. Kaže, ako on učini neko čudo i da neki znak, nešto nadprirodno. Nadprirodno mogu da rade i demoni. Ne mora samo Bog da bude. I ako ti on onda kaže, hajde da služimo nekim drugim bogovima, za koje ne znaš. Znači, ja da ne služimo biblijskom Bogu. Na taj način te Bog iskušava da vidi da li si njemu veran. Kako Bog može nekog da iskuša da li je veran? Boga dovede u neko iskušenje. Čovjek ne čita Bibliju. Čovjek ne održava svoju duhovnu higijenu. Čovjek koji se ne kupa, on će da se razboli. Čovjek koji se ne zdravo hrani, on će da se razboli. Čovjek koji se duhovno ne hrani kako treba, teološki nepismen, ne čita Bibliju, s njim će da se manipuliše na hiljadu načina, kao što se manipuliše sa duvanom, sa nezdravom hranom, sa alkoholom i tako dalje. I onda se javljaju čudotvorci, učinio čudo. I najprodavani časopisi na kioscima su upravo časopisi koji govore o tim čudima, demonskim čudima, koje čine razni okultisti. U demokratiji možete da verujete u kogod hoćete Boga, jer demokratija podrazumeva da je država sekularna. Znači, veruj šta god hoćeš. Po državnim principima, po državnoj nauci, Bog ne postoji. I to se uči u školama. Znači, Bog ne postoji. To je glavna osobina demokratije. Nema Bog. Bog ne postoji. S aspekta nauke. A ti veruj šta god hoćeš. Veruj u koga god hoćeš Boga. To je koncept demokratije koji danas je dominantan na planeti u kojoj mi živimo. I znači, ti ako ne poznaš teologiju, ne održavaš duhovnu higijenu, znači da budeš prevaren su ogromne šanse. Bićeš izmanipulisan na razne načine. I Bog kaže, onaj koji čini čuda
I pozivate da služiš drugim bogovima, odnosno demonima i sotoni, jer svi ti lažni bogovi su demoni, odnosno sotona. Oni te navlače na smrt, na destrukciju. Takav čovjek koji te navlači na smrt i na destrukciju treba da se likvidira. Po biblijskom zakonu u teokratiji. Izvan teokratije to ne važi. Izvan teokratije rade ljudi šta hoće. Koliko im Bog dopusti. Znači luda kuća. Ali u teokratiji, gde je Bog car, gde je Bog vladar, ovo su zakoni koji treba da se primenjuju. Naravno, ovi zakon ne može da se primenjuju u demokratiji. U demokratiji, mi sad samo pričamo hipotetički, šta bi bilo u teokratiji i šta se nekada radilo u teokratiji. Po Bibliji biće obnovljena teokratija, o tome ćemo čitati, ali sad pričamo o jednom fenomenu sa kojim smo se susreli, a to je da Josif sanja san. I on kaže, nasred njive smo vezivali snopove i tada se moj snop podigao i stao uspravno, a vaši snopovi su ga okružili i poklonili mu se. Ovi su odmah shvatili o čemu se radi. Kaže da nećeš da nam budeš car među nama, da nećeš možda da vladaš nad nama. Tako su našli još jedan razlog da ga mrze. A mi ćemo sad vidjeti da li ovaj san će se ispuniti ili neće. I da li je ovaj san u suprotnosti sa Božim zapovestima i sa Božim zakonima sa kojim su oni bili upoznati. Čitamo dalje 9. stih. Posle toga on je usnio još jedan san, pa ga je ispričao svojoj braći. Usnio sam još jedan san, a to su sunce, mesec, 11 zvezda, klanjaju se preda mnom. Kada je to ispričao svom ocu i svojoj braći, otac ga je prekorio. Šta znači taj san koji si usnio? Da se nećemo možda ja i tvoja majka i tvoja braća klanjati pred tobom do zemlji? Njegova braća su postala ljubomorna na njega, ali njegov otac je čuvao te reči u svom srcu. Znači, on kaže, sunce, mesec i zvezda, 11 zvezda se klanjaju predamnom. To sam, kaže, sanjao. On, dečko od 17 godina, momak, još malo pa da se ženi, to njima ispričao. Braća se još više razgnevila. Znate, kad vi ljudima pričate o istini, o moralu, znači, vi živite nemoralno, zato što živite nemoralno, zato će neko drugi nad vama da vlada. Vrlo jednostavno. To se njima ne sviđa. To je kao kad biste došli u kafanu pa alkoholičarima pričali o štetnosti alkohola. To im se neće svideti. Ja sam preki dan prolazio tu u Leskovcu, bio nešto u pošti, prolazim i ima neka mala kafanica, onako ona, onaj krš od kafane, ona, birtija što se zove, i sede za stolom četvorica ljudi, ovako mlađih, i ja prolazim i ja lupa na izlog od kafane. I, znaš, i, ono, i Maše pozdravlja. Da. Ja reko, zdravo, zdravo. Aj, dođi se vrati. Da. I vidim oni da se pozdravlja. Ja uđem unutra. Oni su i mrtvi pijeni. Znači, mrtvi pijeni. De si, miroljube? O, znaš, Kako je, momci, dobro? Evo, ajde, hoćeš da popiješ pić? Reko, žurim, čekam. Ajde jednu, reko, samo odlično. Aj, može ovo malo? Reko, može umereno. Znači, umereno može. Ako to medicina pokazuje, znači može umereno. I ja sa njima sve fino, pozdravio se, oni umereno, ono glave im se ljuljaju, razumeš? Znači, da sam ja njima počeo da pričam o štetnosti alkohola, oni bi se drugčije pozdravili sa mnom, ali, znači, kad dođu u kafani, ne možete da pričate ljudima o štetnosti alkohola. Kad i mnogi lekari promovišu umereno konzumiranje alkohola. Tako da, on je njima ispričao šta je sanjao. Šta mu je Bog rekao. Ali on je, taj san je bio očigledno toliko upečatljiv da on to nije mogao da prećuti. On nije mogao da prećuti. I ovaj san će biti vrlo bitan za kasniji razvoj događaja.